kažem. Znala sam. Stvar je u tome da ja... Ja? Već neko vreme ja... E, samo polako, molim se, samo polako. Ja. Ja. Igram loto. Šta radiš? Kupim listiće i popunjavam. Zašto? Pa šta ja znam, došlo mi tako odjednom, pomislio sam može da se dobije puno para. Đerž Špir, mađarski pisac, kod nas puno prevođen, sa više od 30 dramskih tekstova, jedan od onih koji je najviše izvođen i izazvao najveću pažnju, Prah. Koliko ga dugo već igrate i na kakve reakcije nalazite kod publike? Ja uopšte nisam znala da on kod nas prevođen, evo sad prvi put čujem to od vas, jer ja sam u stvari, taj tekst smo je rađen u Ljubljani, pa smo mi došli do tog teksta, pa onda sam ja saznala da Rale Milenković u stvari preveo. I onda smo njemu, uzeli smo od njega njegov prevod, pošto je bio onako mnogo prijemčiviji za igru. I onda smo, evo već, ja ne znam, 6 godina, 7, ja više i ne znam, kad je bila kad je bila premijera, s tim da smo imali pauzu za vreme korone. Ali on je kao neki naš Duško Kovačević, da kažem, s tim što je i on pisan recimo u nekom socrealizmu, i meni je jedino smetalo kad sam još čitala prvu verziju teksta, što sam znala samo da ne želim to da radimo u tom nekom, takvom okruženju. Pa smo recimo smislili, samo sam rekla reditelju Veljku Mićunoviću da nas smislimo gde se to dešava. I onda je on, nažalost, mi danas ne možemo da idemo sa tom scenografijom, nego imamo uvek putnu, da je to na terasi, ali samo što je ta terasa, nije ni terasa, nego je krov i to je jedini prostor gde to dvoje jadnih ljudi ima neki svoj svet i maltene vezu sa spoljnim svetom, pogotovo ona, na krovu gde ona našla neko svoje utočište, neki krovni prozor. E ovde je sad to samo kao terasa, recimo. I tako da smo izbjegli sve te rekvizite koje nas vezuju za... Ovo se dešava tamo po njima u kuhinji. I uživamo zaista, zato što je to onako, kako da kažem, ona se zove, ona je žena, on je muškarac. Znači, bukvalno je napisano tako malo iz ženske, iz muške psihologije. I gde god da igramo, to je nevjerovatno. Po svetu igrali smo od Australije, Kanade, Amerike, cijele skoro Evrope. Uvijek smo i na istim mestima, jer, mislim, prepoznaju se. Znači, tema je univerzalna, a reč je zapravo o tome kako se jedan univerzum pod spoljnim impulsom, dejstvom spoljnog nekog impulsa, a to je to bogatstvo na domak ruke, kako se taj univerzum raspada, u prah pretvara. Ali to je zato što je pogrešan tajming, sve je tajming u životu. Kad ti dođe u pravo vreme i kad ti ne dođe. I tako vam je za sve. I sad se nama čini jao, kad bi mi imali ovo ili ovo, a zamislite kada vam to neko... da je u potpuno pogrešnom trenutku. Vi niste ni svesni da je to pogrešan trenutak i u stvari taj trenutak, pogrešan tajming, otvori vam, u stvari to je za njih je taj tiket sa koliko pogodaka, pošto ja ne igram loto, tako da ne znam, jer to je dalje zvanem, 6, otkud znam, to je za njih bukvalno bila Pandorina kutija. Otvorila je sve rane, sve što su, što nisu imali luksus da pričaju o tome što im sve nedostaje i što ih sve boli u odnosu. I šta su se preživali. I onda kada dođe tako jedan trenutak, posle neke prve sreće, neke egzaltacije, počinje u stvari da biva neki strah šta će od promene, a onda kreću da se otvaraju rane kojih nisu bili svesni. I to jeste, eto, baš kao što sam rekao, nisu imali luksus da razmišljaju o njima. Vi ste sa 17 godina došli iz Trebinja, iz onog krša i u Beograd i u prvom pokušaju. Pa nije krš, ja se izvinjam, Trebinje uopšte nije krš, on je oaza u kršu, tako da, u kamenu. Za mene je... Oaza svakako. Za mene je Hercegovina totalna oaza, tako kad mi neko kaže krš, mislim da ima neko pežorativno značenje. Ne, ja sam iz Hercegovine i ne govorim to na taj način, tako da iz Mostara. Da možemo da pričamo. Ja sam vrlo, ja sam tu nekako plemenska žena. Imam potpuno drugačije, mislim, tipa od nekih banalnih stvari da mi neko priđe, može li ovo, šta vam treba? A on kaže, znate, ja sam sad bilo šta da kaže tamo, ja kažem, ja,
može momentalno šta vam treba. Tako da sam, muž me zove plemenska žena. Ne, poenta onoga što sam hteo da naglasim, taj kontrast između onog habitusa, jel tako, vašeg trebinskog, hercegovačkog i Beograda, koji je tada već odisao nekim sivilom ili vrlo ubrzo, pošto ste vi došli. Pa opet ta sreća i iskorišćena šansa, neviđena sreća da ste imali priliku da se u jednom, opet za glumački poziv, pa i za svaki poziv, jel tako, i svaku profesiju, prošetate da prođete vrlo temeljno kroz jednu vrlo ozbiljnu literaturu od Šekspira preko Ibsena, Andrića, znači Dostojevskog, pa čega sam se ja uspeo setiti, a to je jako, jako davno bilo, to je Ukrućena Goropad koja je ovde igrala u Kikindi. Jeste, jeste, da. Pa imali smo sreću da sam počela sa Šekspirom, da. I evo sad poslednja predstava je opet Šekspir, Macbeth, da. Ovaj, pa, da, to je i sreća i ono kako nekako način na koji biraš ili ti odbijaš ovaj, neke poslove. I čemu težiš, verovatno ono nekako, u ovim godinama više to ne može se nazove sreće, znači to je što si sejao, to sada ženješ, mislim uopšte, a mogla je biti nekad sreća, da kažeš, kad imaš 25, 30, u ovim godinama više nema sreće, mislim ima nekih okolnosti, samo da si zdrav, da možeš, a to, zahvaljujući onom gore, ali ovaj, sve drugo, to je zaslužen. Dobra, sestro, ne sramoti mene ni sebe time što od mene praviš sužnja i robinju. To me nije pravo. A što se tiče tričavog nakita, odveži mi ruke pa ću ga i sama odbaciti. Da, i sve ruho, sve do moje donje suknje. Ti naredi meni šta hoćeš, ja ću činiti to. Jer ja svoju dužnost prema starih znam. Jer ja uvek... Zapovedam. Da. Reci od prosaca tvoj. Dobro. Kog najviše voliš? Dobro. A se ne pretvaraj! Veruj mi, sestro, da još nikad nisam videla neki takav muški lik što mi se sviđa više na ostal. Ti želiš blaga. Ti hoćeš gremija da u raskoši živi. Harwood se 90. godine igrao puno, sada ga nema, žao mi je jako. Znači, od garderobera, imali smo sreću ovde da ga gledamo, sa Božanstvenim Ljubom i sa Petrom Kraljom, jer je tako Mijačeva režija, pa onda na čijoj strani u ateljevu, a sada jedna predstava, konac 90. Majstor, Roman Kozačenko i ta priča, znači, u Narodnom pozorištu. I sad, ono što ja kako razmišljam, kako pozorište podkazuje život, a život pozorište. Sada se opet vraćamo, jel tako, tim stalnim krugovima nasilja, zločina i pročitao sam negde neku misao jednog književnika, kaže, prosto sa strepnjom hodam, gde god koraknem pomislim kako je neka natopljena krv i neko mesto gde leži neko telo. Kakvo vam je sećanje na tu predstavu? To je bila jedna sjajna drama, Cigar Jerinić, vi. Cigar Jerinić i jeste i pa to je, mislim, kako da kažem, nijedan zločin se ne može sakriti, to je kao ni laž, tako ni zločin, kad tad on biva otkriven. I strašno su to, više je to strašno, više za okolinu, za najbliže ljude, kao što ja sam igrala ćerku čoveka za koga su tvrdili da je bio jedan od najvećih ratnih zločinaca, on je bio najnežniji otac na svetu. Znači, i ta spoznaja, to ja mislim da je, ne znam kako se izlači iz toga, mislim, to su pogubne posledice za sve okolo. I to je prosto, ali ceh se, ja sam ubeđena u to, ravnoteža postoji i ceh se mora platiti. I za sve što radiš u životu. Ako neko, kod tebe, onda kod još najgora kazna je, ne daj Bože, na potomstvu. E, tako i taj komad. Mislim da to je jedna odgovornost čoveka koju mora da snosi i da ima odgovornost na svojim postupcima. I vrednost Harwoodovog teksta koji nam prosto skreće pažnju, jel tako, na potrebu te svesti i samosvesti u kakvom svetu živimo i kojih se moralnih principa moramo pridržavati. Pa, svi znamo, to smo učeni, ali međutim okruženi smo i živimo u takvim
takoj sredini da, da ništa toga ne postoji. I sve suprotno vidimo i da, sve može, i mo, da može i drugačije i, da, i ne vidimo te po, da plaćaju ovaj, nikakve konsekvence za to, za to neodgovorno ponašanje, ali ja više ne znam, zaista, ja imam jedno, ja sam neinformisana potpuno, ja sam jedno tako shvatila da mogu da funkcionišem i da budem normalna i da se bavim svojim poslom. Ako dva dana gledam televiziju ili čitam novine, ja sam u totalno, ja postajem anksiozna, očajna, potpuno negativna, ne vidim nikakav izlaz iz svega ovoga što nas okružuje i tako da se trudim da, da eto, strašno ostanem potpuno, jedino, eto, neznanje me spašava. Ja sam detektiv inspektor Washburn, ovo je DC Mader, odeljenje za ratne zločine Scotland Yarda. Kako odeljenje? Za ratne zločine. I ovdje imate jednog radnika koji živi u ovoj kući, gospodin Roman Kozačenko. Da? Da. Pa ako bismo mogli da ga vidimo. O čemu se radi, gospodin? Volao bih da vidim gospodina Kozačenka. Ako biste ga zamolili da nam se pridruži, ja bih volao da i vi budete prisutni, gospodine. Da li je on u svom stanu? Pa ja ne znam. Da, li... Ima stan iznad garaža ili tako? Da, ima, ali mislim da on nije tamo. Možda je dole pored žive ograde. Izvinite, a šta je on učinio? Dozvolite, gospodo, otkud vi možete da znate da on ima stan iznad garaže? Da. Ako bismo mogli da ga vidimo, gospodine. Trenutak, gospodo, ne možete tek tako da banete ovdje kod nas i da počnete da nam naređuje. To sam rekao, mi smo zvonili na ulaznim vratima, ali... Da, ja sam rekla Romki da popravi to zvonce, uopšte ga ne čujemo kada smo ovdje napravili. Dozvoli, kresi da molim te, nije uopšte važna popravka zvonce. O čemu se ovdje, gospodo, dođavola radi? Kakvo odeljenje Scotland Yarda? Za ratne zločine. Ako bismo mogli da vidimo gospodina Kozačenka? Pa najbolje da ga dovedeš, Jules. Ajde, dovedi ga. Da, to će biti najbolje. Evo sad će ona. A ima vas još, zar ne? Da, gospođo, ima nas još. Ima, u našoj ulici. Naravno. A to je nešto ozbiljno? Mislim, hoću da kažem, nije u pitanju neko pogrešno parkiranje ili nije? Ne, nije. A vi ste sigurni da ste došli u pravu kuću? Gospođo, nije u pitanju pogrešno parkiranje i mi smo sigurno došli u pravu kuću. Romka, opuštite se za Boga, Romka, verovatno nešto u vezi sa nekim, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, ja sam detektiv inspektor Washburn, ovo je DC Mader. Mi smo iz odeljenja za ratne zločine Scotland Yarda, a vi ste ko? Roman Kazačenko. Rođeni ste gde? Malo mesto Starivka, Ukrajina, 2. decembar 1917. Ali sad ja, britanski državljanin. A da li biste imali nešto protiv da nam kažete imena vaših roditelja, gospodine? Gospodo, imamo pravo da znamo o čemu se ovdje dođavola radi. Gospodine... Field? Da, Field. Primljena je informacija koja gospodina Kozačenka dovodi u vezu sa ratnim zločinima, izvršenim u Ukrajini 1941. godine. Ratni zločini? Kakvi ratni zločini? Imena vaših roditelja, ako nemate ništa protiv, gospodine. Ne, otac ima, mama Olja. Pa, gospodine Kozačenko, ja ovdje imam nalog da mogu da izvršim pretres vašeg stana. Taj nalog isto tako uključuje vašu kuću, gospođo. Ne, Julijane. Pretrošit ću ti moju kuću. Moj, pa šta sam ja kriv za Boga? Pa kako se vi dođavalo uopšte usuđujete da imate nalog za pretres moje kuće? Naše kuće. Ali prva velika filmska uloga vas je uvela u tu priču, strašno. Spasitelj i saradnja sa Gagom Antonijevićem, producent slavne Oliver Stone, Dennis Quaid, jedna značajna filmska figura, odnosno glumačka. Jedan film koji je isto tako opominjući i koga treba gledati. Kako sada posmatrate? Bili ste vrlo mladi kad ste dobili tu ulogu. Bilo je jako, mislim, to je jedna od najlepših iskustva koje sam imala u životu, sve što se dešavalo u vezi sa tim filmom i posle tog filma. I stvarno sam obišla ovaj pola ono, sveta sa njim i dobila prva neka svoja velika priznanja i domaća i međunarodna i tako da je sve najlepše ono, uspomenu. Ali to je stvarno kao što vi ste rekli, bilo davno. Ja sam posle toga se ovdje nastanila i ja više ovo to sećam kao kroz neku maglu, mislim, ni ne mislim više o tome. Tako da, u svakom slučaju, lepo sećanje. Da, lepo sećanje. Ali bila je neka mogućnost za međunarodnu karijeru? Pa nije, ja opredelila sam se za nešto drugo i evo, tu sam gde sam, ne žalim se, naprotiv. Bez obzira na sve ove stvari koje govorimo, spoljne faktore koji nas umetaju u nekom normalnom
životu. Ja volim, imam svoj krug, ono, mali krug velikih ljudi i taj neki mikrosvet kojim sam okružena, gde osjećam pripadnost, bliskost s kojima delim svoje strasti, snove, tuge, šta god. I to je puno duše i onda sam ja ispunjena i nigde, bez obzira na sve ovo što sad pričam, ja to nisam naišla. Da sam naišla, tamo bi bila. I zato, i zbog tog, eto, mog mikrosveta, mnogo volim tu gde sam. Ajde, pisaj, idi, idi! Zaspi mi, zaspi, djetence, zaspi mi, čedo, mamino. Zaspi mi, zaspi, djetence, zaspi mi, čedo, mamino. Nunaj, nina, nena. Nunaj, nina, nena. Nunaj, nina. Još jedna velika privilegija i srećna okolnost, saradnja sa jednim od najvećih umetnika, rekao bih, 20. veka ili druge polovine 20. veka, Jerzy Menzel, Vesele žene Vindzorske. Ja samo mogu jednu tačku poređenja postaviti, a to je kada je Menzel režirao Hamleta na Dubrovačkim igrama 82. sa Mirom Furlan i Lazarom Ristovskim. Da. Pa ja vas moram razočarati, ja ništa osetila tog Oskarovca uopšte u tom procesu. Mislim, on je, to jeste, kad sam gledala njegove filmu, ja sam imala duboko poštovanje i divljenje prema njemu. Međutim, u pozorištu, pa on je čovek tako, kao neki, imao je, kako to mi je nazvano, tezgaroški pristup. To je moj utisak bio. Ja sam snimala dobar još dobru relaciju, za razliku, ne znam, Laneta, koji nisu se prosto pronalazili, koji je igrao glavno Falstafa u te predstavi. Niti, čudne su bile te njegove indikacije, sećam se, govorio je nešto Haske, Haske to znači lepo, i govorio je samo Nataša, on je Čehov ili nije Dostojevski, znači nikakva dubina po površini, tako, i ja sam na kraju, kao neka opereta, na kraju sam shvatila da to, taj komad i možda i najloši po meni Šekspirov komad ili komad koji sam radila, i to je kao obična publika volela. Ja i dan danas mislim da to nije bila dobra predstava.
a mi smo se snalazili, smo se kako je ko mogao, u žanru te operete. U jednom drugu sam rekla, znaš, kad bi Lane, s Lanetom sam pričala, rekla sam mu, sad da smo mi se igrali kao tu operetu koju ona nama pušta, a možda je to još bi dobilo na toj nekoj lakoći i na tako, tačno sad znam šta je on hteo od toga. Ali u svakom slučaju, sigurna sam da je mnogo veći na filmu nego što je pozorištu. Da se na trenutak setimo, Hede Gabler, to je jedna od najznačajnijih uloga. Ibsen kod nas nije nešto puno na scenama, ali definitivno jedna od najznačajnijih rola u dramskoj literaturi. Pa ja sam nekako, tada kad sam dobila Hedu Gabler, išla sam dva puta kod Cici Dimić, koja je bila direktorka drame, i Sneža Trišić, koja je to režirala, i sam, što ste vi mene zvali, šta je, što, dođem do jednog dela i ne znam uopšte iz čega ta žena dela, evo objasnite vi meni, ja sam stalno pitala, objasnite mi, recite mi, pomozite mi, zašto ja, šta je to u meni što može ovu ženu da, jednom trenutku sam ona našla ključ i to je bilo dosta uspešno, ali sam posle dve godine otešla u Schaubühne Berlin i gledala Ostermajerovu Hedu Gabler i tek sam tad mi se nebesa otvorila, jer on je tako to režirao, ima 3-4 plana i u stvari kako god da ona igra, ona je tako, on je tako to postavio, tako jak muški svet, tako, gde ona igračka jedna koja je jedan pijun koji oni postavljaju za njihove potrebe, gde oni obaraju ruke ko je tu jači. I to mi toliko bilo nekako jasno ko je ona, tek u Schaubühne kad sam gledala Ostermajera. Ali to je neverovatna postavka bila. Bukvalno je mogla i način kako ona igrala, ja dobila je mnoge nagrade za to. Recimo, naša publika, mislim da sam ja je tako igrala, ne bi imala uopšte strpljenja da te sačeka, ona do kraja, ti ništa kod nje ne vidiš. Ali baš sam zavolela taj komad i tu ženu i mnogo mi je lep taj proces bio i cijela ta priča, ja to uvek nekako s osmehom pričam o tome. Uvijek je verovatno Heda, pogledaj. Šta to? Moje stare jutarnje papuče. Sećam se, stalno si ih spominjao dok smo bili na putu. Strašno su mi nedostajale. Pogledaj, Heda. Ne, hvala, ne zanima me. Ali, izvezla mi ih je tetkarina ležeći na bolničkoj postelji. Nemaš pojma koliko me uspomene veže za njih. Ali mene ne. Da možda ima pravo. Pa da, nego sam ja mislio da sada kada pripada porodicima... Sa ovom kućom pomoćnicom stvarno nećemo izaći na kraj testove. Pogledaj ovdje. Ostavila je svoj stari šešir ovdje. Pa zamisli da neko dođe i vidi ovako nešto. Šta je? Ali Heda, to je Julin šešir. Da, to je moj šešir, ovo ostalo mi nije tako star. Izvinite, nisam ga dobro pogledala. Da. Pa baš je divan, predivan. Da, ma dobro, Jergene, kako za kom. Da. Lep, baš je lep. Zamisli Heda nov šešir. Lep, baš lep. Da. Ali tetka, tetka, pre nego što odeš, pogledaj dobro Hedu. Ne. Zar ti se ne čini da se nekako raskopnjala, pokunila na putu? Da. Raskopnjala se? Ne možeš da vidiš kad je ovako obučena, ja koji imam priliku. Nemaš te nikakvu priliku. To je sigurno zbog planinskog vazduha u Tirolu. Tesmana, ista sam. Potpuno sam ista kakva sam bila pre puta. To ti tvrdiš, ali boga mi nisi. Evo, tetka, šta ti kažeš? Evo, pogledaj. Divno je. Divno. Neka Bog blagoslovi čuva Hedu Tesma, Jergena radi. Neka te Bog blagoslovi, dete moje, Jergena radi. Neka te Bog blagoslovi. Tetka, dobro. Neka te Bog blagoslovi. Svaki dan koji mi Bog podari, ja ću dolaziti da vas obilazim. Pa naravno, tetka, naravno. Svaki dan. Imam ključ, tako da ne morate da ostajete, ću sama ući u ovo. Slobodno. Zvala Heda. Velika nam je praznina ostala odlaskom Nebojše Glogovca. Koliko znam, i vaš prijatelj i partneri na filmu, jedan sjajan i filmski lik i pozorišni glumac, kako se sećate te klopke? Klopke, pa da, i to smo radili, Glogija, u stvari, Srdan je mene zvao za tu ulogu, a onda je rekao da ćemo da traži, bit će probno snimanje za mušku ulogu. Ja sam rekla, ja, pa kako misliš, i kad mi je nabrao, ko će se da dođe, sam rekla, meni je to neprijatno, kod nas to nije bio običaj, se rade probno snimanja, ali zbog nemačkih procenata, on je to morao. I između ostalih bio je Glogi. Njih je šestoro bio je Glogi. Glogi je, mislim, zato tu je njegova veličina, došao,
da li nije spavao prethodnu noć, ja i on smo probali, to nije valjalo. I ja sam ga pozvala posle, rekla, ja mislim da ti ono ništa nije valjalo. On je za dva dana pozvao reditelja i rekao, ja bi opet da dođem. On je već bio tada, znači, velika zvezda, on je već imao velike repertoare za sebe. Došao sređen, nije bio crven u licu, nije bio podbuo, potpuno sređen, sa savršenim znanjem teksta. Nas dvoje smo seli, on je razbio. Oslobođen sujete, uvek spreman, znači, za novo saznanje, otvoren za različito, otvoren za sve što puni dušu. To je bio on. A svoj je autentičan do kraja. I mi smo to nekako tako lako radili, sve te scene. Čak onaj čuveni monolog njegov, drugačije čak bio nešto, ja sam imala neke replike, neke odgovore. Mi smo to snimili iz prvog kadra. Mi smo seli, kako ćemo, pričamo. On je uključio kameru, nas dvoje smo se ovako tiho pričali, oćemo. I krenemo, ja sam sav tekst, sve sam izbacila, jer mi je sve bilo viška, samo smo se slušali. I to je, ta scena je ostala onako kao jedna kultna scena, gde je on fantastičan, genijalan, i bukvalno snimen iz prvog kadra. Eto, tako me, i puno smo dobijali, on i ja, nagrada za taj film. I mislim u Kopenhagenu negde, pa onda smo negde u Austriji, ne znam, i uglavnom, ali išli smo negde i tako. I sep, naravno, i ovuda, i po regionu, i u našoj zemlji, i tako da baš nam je bio, baš onako kad kažeš, uspešan jedan proces i lep, to je bila ta klopka. A ti? Ja moram da ostanem, da vratim dug. Kakav dug? Duguješ tamo nekom koji je uplatio novac? Da. A je li on neki opasan tip, kriminalac? Ne. Dobro, mladine, zašto mi ne kažeš kakav dug? Zašto mi ne kažeš sve? Sad još jednako nema nikakve veze. Ko je bila ona žena? To je žena... čijeg sam muža ubio za 30.000 evra. Jer sam bio unajmljen. Posle taj čovek koji je trebao da mi da pare, nestao. Ja sam ga tražio, našao sam ga. Ali on nije imao taj novac koji mi je obećao. Onda si mi ti javila da je ta žena, Jelena se zove, je uplatila novac za Nemanjinu operaciju. Ja nju znam iz parka. Njena ćerka ide sa Nemanjem u školu. Poznajem. Znači, ti duguješ sad tvoj ženi? Dugujem, a ne znam kako to da radim. Znaš, sam bio mali, zamišljao sam da je život kao film i da možeš da ga vratiš i da ga zaustaviš kad hoćeš. I onda da kreneš odande gde si stao,
Dakle, zaželiš. Koga vidite kao sledeći Hamlet? Ono očajno nedostaje. Pa, ja nažalost nisam gledala Glogijevog Hamleta, nisam bila tu kad je bila premijera, pa sam jednom trebala nekog prvog da dođem, pa je on nešto otkazao. I tako da nisam gledala i to je bila velika, samo sam gledala inserte i nešto što mi je on puštao. I, i on, ne znam koliko je on bio kao, za neke je bio fantastičan, za neke ne, kao, ne znam da li je već bio u godinama za njega nekim i tako dalje. Ono što sam ja videla, meni se to jako dopalo, to je, mislim, bilo nekako, nije bilo mu jako stalo do toga. A, pa ja ne znam koja, ja ne mogu tako, kao što za sebe, ne znam koju ulogu želim i nikad nisam tako želela, ja želim da odigram ovo, pa ne. Evo, nikad nisam u životu pomislila na Lady Magbe, pa ona došla. Niti na Hedu Gabler čak išla da vratim dva puta. Mislim, i tako je još bila uloga. Niti sad je kasta u Edipo, koja mi je jedna od dražih zaista ikad, a nikad nisam razmišljala o tome. Ja mislim da uloge nas nekako pronalaze. A to je kad ti neko kaže, a neke uloge za koje sam mislila, ja to hoću da ih radim, pa kad su mi bile ponuđene, ja sam kad mi priđe neki reditelj i počne da priča o tom komadu, ja shvatim da smo mi potpuno na različitim stranama, da potpuno suprotno mislim, ili ti da ti kaže partnera za koga ti osjećaš ono svim svojim bićem da to nije to, ja ne ulazim više u to, odavno ne ulazim u te procese i onda to odbijem. Znači, postojala je jedna uloga, da ću vam reći koju sam ja rekla u direkciji drame davno, pa možda bi to želela, eto, ako me pitate, a pitali su me više puta, eto, ima i klasika u pitanju, i taj komad je meni dva puta posle toga, ne u mom pozorištu, u drugom, ponuđen. Jednom jednog hrvatskog reditelja, jednom iz drugog pozorišta. Oba puta, znači, ta uloga koju sam ja rekla da želim, oba puta, prvi put je bio reditelj, ja sam rekla, ne, sve što je pričao, sve sam mislila suprotno, pa sam pokušala s jedne strane, s druge, ja vidim da je to tvrdo, ne možem, zove drugu glumicu. Drugi put je opet takođe bio reditelj koji nekako se meni tu nešto nije, njegov način i pristup se meni baš nešto ne sviđa i ja nisam kliknula u razgovoru, ja to tako puštam, nisam ušte kliknula da bih rekla, evo ga, to je to, sad idemo, sučemo rukave i ulazimo u ring i radimo ono do kraja, pa šta bude. Ali da, ja ne mogu da uđem dok to ne osetim. Film Ajvar zaokupio veliku pažnju gledališta, jedno lepo iskustvo sa Vesnom Čipčić, sa Sergejom. Da, predivno, da. Pa retko, mislim, to je jedan intimni film za koji kad smo snimali, mi nismo znali uopšte to šta Ana ga je pisala i Maja Todorović za nas, tako da za nas dvoje mi nismo znali dok smo pravili da li će od toga biti nešto, čak nam se činilo, ne znam, sa strane, ljudi su ono gledali, šta se ovde dešava, čak i kao dvoje ljudi hoće da se shvataju da je kraj, a ne priznaju da je kraj između njih dvoje, kao ništa tako fatalno i veliko, čak manjeg događaja, ima događajnosti, ali ispao je da ljudi su se nekako poistovetili sa tim, vrlo većina ljudi, ali uvek ima i oni kojima se ne sviđa, i za takvu temu, za to izuzetan uspeh je doživao. I evo kažem, gde ćeš, bre, zemljače, unekošeno, pa gde se to tako jede? A onda ga vidite, znači, kašikom za supu, iskolači oči, ali guta, ne staje bajci. Jo, Bože, šta sam propustila? Pričam ti da Sneži kad je Dag probao ljutenicu preputi. Jo, i smijem se. Pa sine, mama nikad nije dosadno. Zaboravim svaki put da je ova Dunja... Imala sam ja i boljih, donosili pacijenti. Donosili su svašta, ali bilo je dve, polako, baš da. Jo, ja pamtim ono jabuku od pre neku godinu. A majko, šta da bi? A umo se prijazno. Sine, hoćeš i ti jednu? Ajde, neću, donala sam neko povrće sa pijaca. Pa ja sam mislila da ćete vi negde zaskitate, pa nisam ništa ni kuvala. Ja i hoću. Sad? Pa idem vidim da sipam benzin, pa ću usput malo da se provozem. Šta je toliki problem, molim te? Pa ne, mislim da si rekla, ja bi nešto skuvala. Neka, ja ću. Doću kod tebe oko pola sedam. Ne moraš, naći ćemo se tamo. Pa nije mi problem samo da prođem pored zgrade. Ne, ne.
Okej, vidimo se. Ti se snažam. Čekaj, Mićo. Ludi. Najmlađa ste glumica koja je dobila nagradu za životno delo Žanka Stokića. Tako zvuči ozbiljno, ali mislim to je valjda polu neko, valjda život, ne znam, zvuči jako ozbiljno, ali znači kao, ja sam stvarno bila preuzbuđena kod Oskara, da su mi dali, što sam bila iznenađena jako. Ali čak, niko vas time ne otpisuje, naprotiv? Pa da, ne, nije otpisao, ali mi je bilo, nikad neću zaboraviti, bila sam u stvari u Dubaju i otišla sam u posetu mojoj, jednoj stvarno naših najvećih glumica, Vesni Trivalić. I to su meni javili, ja sam tako ustala ovako sa stolice i rekla, pa ja ne mogu da verujem, pa ja, pa ste vi sigurno, pa čekaj, pa koliko pre mene ima glumica, pa počela ovako sigurno koju bi trebale da dobiju. I tako sam, pa sam pogledala u Vesnu i rekla, pa Vesna, pa sigurno i ti, ali sigurno pre mene. Mislim, toliko mi je bilo nekako, međutim, onda sam odlučila da to prihvatim. Ceo dan sam provala, jao, koliko glumica, sigurno i ova je trebala da dobije, sigurno i ova, jao, šta ću, kao, otkud ja i tako. A onda sam odlučila da se prosto uživam u toj nagradi i stvarno da, baš sam počastovana, moram da kažem, imam jednu odgovornost još veću, ja inače sam, mislim, odgovorna, samo kritična, onda, ali tako, taka neka priznanja ti postavljaju još nekako veće standarde. Koji repertoar igrate? Pa razni repertoar, ali evo poslednji, sad je klasičan, da mogu da kažem, pošto, uštiče pozorište, jel? Da. Pa pošto je, sad je, mogu da kažem, klasično, ne može klasičnije od Lady Macbeth i Jokaste. Znači, antika i Šekspir potpuno u ovoj godini obeležile su mi dve tako božanstvene uloge, posle duže pauze, sad ću opet praviti pozorište i sigurno će sledeće da bude neka komedija, odmah vam kažem, neće biti klasična, ja u mojoj glavi je neka tako luda komedija, to želim, ali tamo negde krajem sledeće godine. Malo da se odmorim od svega. Pozorište, porodica je zapravo, hoću reći, sigurno izvor ogromne energije i posticaja, iduli Matija i Luka u pozorište da gledaju mamu. Da, kad dođu u Beograd, uvek. Kad dođu u Beograd, evo sad je Luka bio i gledao je Macbeth, Matija još nije, ali ne znam ni da li će ga uhvatiti, pošto tek dolazi u junu, ali vole. Ja sam se trudila da držim dalje od pozorišta. U stvari od pozorišnog bifeja nikad nisu dolazili, sem na neke tako dodele, eto, nagrade, baš su kad je bila Žanka Stokića, mislim, tada i prvi put bili da neko tako dodeli. To je zabeleženo kamerama, pa zato i se sećamo od toga. Imamo fotografije. A predstave su baš gledali sve, skoro sve moje predstave su gledali. Da. I na kraju... Moram da priznam, jako su dobra publika, onako su školovana publika. Nisam ni znala koliko sam prenela to na njih. Možda komentarima, oni slušajući, gledajući zajedno neke stvari. I danas kad oni dođu, baš su onako jedno, eto, školovana publika. Teatar na Brdu je opstao. Hoće li Boško Buh opstati? Pa ja se nadam stvarno da će to da sve bude kako treba, mislim, evo, mi smo, što je bilo do nas, uradili i još ćemo, naravno, i ne smemo dopustiti da tako, eto, jedno pozorište koje je opstalo tolike godine, da se pretvori u neki hotel ili već
privatnika ili koga god, mislim da je stvarno to... Ničim nismo ni zaslužili i ne smemo se odnosimo prema nečemu, prema takvim stvarima i našem nasleđu kulturnom koje nam je ostavljeno negde u manet. Ne smemo da popuštamo, da kažem, moramo se boriti za to. Hvala vam za ovu poruku i hvala vam u ime naše gledalaca. Hvala vam. Hvala. Ja! Da li si ti dobio višak u firmi slučaj? To je zato što sam hteo da vam kupim poklon i nije bio višak nego 13. plata. To je bilo društveno preduzeće. Sve jedno, ti si lako. A ništa nam kupio nisi. Zato što sledeći nisu platili 30, nego samo 10 dana. Gde su pare? Ajde, molim. Zapela se za 5 hiljada. A ja sam stvorio 2 miliona.